Спонзор временске прогнозе – Саобраћајно предузеће «Ласта». До краја недеље очекује нас још један талас врућина. Они који не воле овакво време нек се припреме, јер од данас температура ће бити у дальјем порасту. У Београду сутра сунчано и још топлије, дуваће слаб до умерен источни и југоисточни ветар. Температура у јутарњим сатима 22 степена, а највише у току дана до 36 степени. U Srbiji u petak sunčano i još toplije. Posle podne u brdsko-planinskim predelima na jugozapadu Srbije očekuje se razvoj oblačnosti, a ponegde i lokalni pljuskovi sa grmljavinom. Duvaće slab do umeren istočni i jugoistočni vetar. Najniža temperatura od 14 do 22 stepena, najviša dnevno 32 do 36 stepeni. Dalji porast najviših dnevnih temperatura vazduha može usloviti pojačane tegobe kod većine hroničnih bolesnika. Osobama sa srčanim i respiratornim oboljenjima se savjetuje najviši stepen opreznosti. Najizražajnije meteoropatske reakcije mogu biti umor, glavobolja i razdražljivost. Preporučuje se smanjenje fizičkih napora kao i primjena adekvatne zaštite od UV zračenja koje će sutra za područje Srbije biti u intervalu do 9 mernih jedinica. Narednih dana sunčano i tropski toplo, samo su planinskim predelima na jugozapadu Srbije očekuje ponegde lokalni razvoj oblačnosti. Najviše temperature između 36 i 39 stepeni. Prema novim prognozama, meteorolozi do kraja nedelje najavljuju čak i 40 stepeni.